test iz matematike u Niškoj osnovnoj školi Vožd Karađorđe polagala su 82 učenika. Budući srednjoškolci kažu da je test bio teži nego probni, a najviše glavobolje zadala im je geometrija. Nije bilo mnogo teško, ali zadnje tri zadatka su bila teška, a ostalo bilo lagano, a za srpski sam isto dobro radila. Je li bilo potrebno dosta pripreme, kako si zadovoljna, koliko ti je bilo potrebno i šta očekuješ, kako ćeš, šta želiš da upišeš? Pa želim da upišem ugostiteljsku i mislim da ću iz matematike i da imam najviše poena. Bilo je na nekim zadacima teško, ali uglavnom je bilo lakše nego na srpskim i na probnim. Znači bio je isto lako kao na probnom testu. Ja sam zadovoljan zato što sam bolje odradio nego na srpski i to će da mi pomogne za upis u sljedeću školu. Šta je bilo najteže? 20. za mene. A šta je to? Koja oblast? To je Kupa i Valjak. Prvih 10 pitanja su bili onako baš laki, onako mislim da sam ih tačno radila. Pa mislim, ne čekam sada ću da imam baš ono maksimum poena, ali očekujem otprilike 10-15 poena, tako da. Koliko si se spremala, šta je bilo najteže na testu? Pa zadnja dva zadatka, pošto su bila onako sa postupcima i geometrija je bila, a spremam se pa od možda novembra, decembra, tako nešto. Zadovoljan sam, srpski je bio malo lakše od matematike. Očekujem nekih 10-12 poena, tako da dobijem i srpsku iz matematike i eto. Koliko si se spremala, šta planiraš da upišeš? Pa spremao sam se 2-3 nedelje, a hoću da upišem Stevan Sremac. Učenici su se za malu maturu pripremali celo drugo polugodište, a probni test im je dosta značio da uvide koje oblasti nisu savladali. Kako kaže Milena Kostić, direktorka osnovne škole Vožd Karađorđe, ove godine je dosta novina, a mala matura protiče bez ikakvih problema. Juče je bio spoljni saradnik ovde, doći će i sutra. I najavila se je, pretpostavljam da će doći i prosvetna inspektorka koja, eto, oni gledaju proceduru kako poštujemo stručno uputstvo o sprovođenju završnog ispita i kako su deca u ostalom. Juče je bilo to zaista sve onako kako treba, deca su bila zaista juče malo su imali tremu, danas su već opušteni. Poslednjeg dana male mature budući srednjoškolci polagaće test iz izbornog predmeta za koji su se odlučili pre par meseci. Najviše učenika odlučilo se za test iz biologije, a zatim iz geografije, dok je najmanje interesovanja za fiziku. Roditelji će uvid u preliminarne rezultate imati 25. juna od 8 sati na portalu Moja srednja škola, na kojem će tokom 25. i 26. juna moći da podnesu i prigovor na rezultate završnog ispita. I ove godine lista želja moći će da se podnese putem portala Moja srednja škola uz mogućnost neograničenih izmena i dopuna do 2. jula.